Pozdrav svima ljudi, Muđa ovde i ljudi, dobrodošli u novi klip. Dobrodošli prijatelji, familijo moja, dobrodošli sreće moje, ljubavi moje, dobrodošli u novi video, bre! Može se dereš, bre, sakvane sine, ljubi te tata, či mi probiješ ove male uši moje. Ne, male tvoje uši, jedi bre, jaja. Danas igramo s ovim gubitnikom ovde i sa još 15 gubitnika. Kako se kurči sa Bugatti Chiron. Ja sam ovde najjači čovek u trkama i danas će Bugatti Chiron da pokaže šta zna. Ne odustajemo Bugattija, bre! A da, igramo GTA 5, igramo trke sa sinovima. Ludeću ovde, totalno sam poludeo. Ne znam gde se nalazim, vidi me što sam lud, vidi ga što je lud. Bugatti Chiron, alo, si tu? Momci, držite se, polećemo, možda i nećemo. Jeste videli moj Bugatti Chiron, bre? Uzao si te 20 pičko jedna. Mamo ti jebem, pa nego šta sam? Dajde sad Bugatti Chiron šta zna. Ma jedi me govno. Dajde sad Bugatti Chiron, najbolji auto u celoj igrici. Najbolji auto, bre! Najbolji auto, Bugatti! Chiron! Vidi ga! E, idem ko metak, alo! Pičke jedne tamo iza mene, što stojite? Ma jedi bre govna majmune! Nemoj ti mene ovde da nazivaš pičko! Ko metak idem bre! Ne može me zostavi niko! Poludeo sam, skroz sam poludeo! Jesi, jesi, posle mene. Gledaj sad ovo, opa, žurio sam, žurio sam, žurio sam, žurio sam, Paj sad. Mi smo žurio lele, mame, kako stefke vozim, pa dupe mi ponozi. Vozim, kao nekak. Jo, mame! Ne stajem uopšte. Vozi deveto sa mesto, deveto sa mesto! Džabe što si deveto mesto, kad sam ja prvo. Ma tre mi noga! Vozi, mame! Paj sad izlećem! Sine, šta mi je danas? Šta mi je danas? Ljudi, šta mi je danas? Jebe, neki će promašen pistu! I ja vidi ovo! Klizanje! Leve, mame, šta je ovo bilo? Nisam promašao sine, ja sam ustašao na kurac! Gdje sam tišao, bre? Na kurac! Tako lepo kaže. Nemoj na kura, niko ne zna što znači kura, svi znamo što znači kurac. Pobjeda je moja. Jesi prošao? Sad i zauvek. Moja pobjeda. Jedan jedini. Stefan Vuksanović Muđa. Stefan Vuksanović Muđa. Stefan Vuksanović, gdje bre cilj bre? Halo! Lozi! Ne, ne! Gdje je cilj bre? Peto mesto sam. Ujebote, život u piči. Ne! Brate, koji sam ja kralj? Brate, ti si kralj, ubite tata, to sa mene! Opasno vozim, tata, tata! Halo, me čuješ? Nemoj da me jebe neko! Ne jebete niko, samo ja pobeđujem. Pao sam, Stefane, siraj! Jao, cilj, molim te, ovo cilj. Pa što padaš, jebem ti majku? Jao, boga rodice, jao, Isuse, jao! Gde se ti sa mamo moja? Život, ceo život za mene u Bugatti Chiron! Jedi bre, govna bre. Ceo život! Ma daj sa mnom, nema šanse! Odu ja u pičkoma, pojebem ti mater! Stefan Vuksanović, tu Muđa. Da gde si otišao, jebate ma Milisa? Ja, ja ću... Da si otišao, jebate ma jatac Milisa? Eno, 12. Pojebem ti trku! Pičko jedna bre. Mošebem ti mater. Ej, bio sam peti! Život! Ko izlazi sad? Ko izlazi sad na glavno mesto? Jedi govna! Ko? Djoka! Jedan jedini! Čiro! Ko je prvi bre? Bože, Karlo! Ne moći se smiješ, Karlo, pičko!
Daško, jebate. Druga trka u ovom prelepom serijalu. Nešto mi sa kosom nije u redu, ali nebitno je. Druga trka, broj 2 je stigo. Idemo se trkamo sa Čaletom, a tako. Bugatti Chiron. Samo me posmatrajte sada. Jedan jedini bre, kakav Veyron, kak epičke materine. Sad me posmatrajte samo. Sad ću ovom malom da ga ostavim, prašinu će mi skuplja. Volela sam te ja, volela sam tebi nikog drugog, oče moj. Vidiš što putujem, oče? Ja sam za tobom, sine, ljubim te, tata! Gaj sa Bugatti kako će da poleti. Šta radiš to, kakve saltove praviš, sine, ljubim te, tata, će promašiš celu mapu. Kidam, prolazim opet prvi. Zove si pravi muziku, tako cijel klip. Pa ko je ovaj sam udario? Ko je ovaj sam udario, bre? To je negativna strana svih ovih trka. Jeli me, čoravi! Jo, ne, nisam to da kočim ovdje, jebem ti majku. Je, čoravko! Idemo sada, baby, ne! Ćao, sranji, gledaj, ću se skršim, bre, majmune. Udario me onaj čoravi, onaj strej! Jel to strelkom udario, jeli? Strelko! Ne, sjabao sam se. Ajde, Bugatti Chiron. Jedan je vivi, mora da vas ovo iza mene. Bogdane! Kad će mi platiš za ovo? Bogdane, no, nema prolaska. Bogdane! Šta brezi ti? E, viš Bogdane kako si pojao govno? Vratio se bre, ovaj ko? Ovaj vas krso! Gdje ovaj Steffi? Odakle bre ovaj se pojavio bre? Begajte, žurio sam, žurim! Ne, Steffi, bojo! Gledaj ovaj Steffi kako laguje, ja majko mi, ja ću susara od ovog Steffija. Ja ću susara od ovog Steffija, ovaj laguje, ovaj laguje kako naravno. Ime i bi neki koliko se ne prešuje, alo! Pa pola sata obišom u tebe. Udaram ti ga u trke! Vidi ovaj Steffi šta ide bre. Steffi, Baki, koči ti internet bre. Ovo ne može što krenu kao u Rocket League. Ne može ga kontrolišaš baš ona. Ma šta si ti žurio si ti na mudo. Vozi, jao, pobeže mi pička. Ajde, stigni ga, nemoj drugi veze još. Ne! I jao, pa ja sam pukao. E, sad ću tjebe mater, Stefane. Ma jedi, ja četvrti sam, jebo. Jao, konenko, nabaci ovo! I jao! Šta koji sam jebem ti mater u pičku, zadnji sam! Dobre, oče, koji si sad? Je, mene čekajte, begaj bre, Jovane, kuj ti kurat! Ma bre, šta je s ovaj narod, ste se duvali, šta ste radili? Ste se naduvali, bre, jebote. Vidio ovaj Filip, izao mi govora da mi zaje. Stao tu da me zostavi, pička jedna prodara. Beži me tam Filipa, idemo, to je to, preskači ih sve, bre, tamo, bre, govna jedna. Vidio ovaj Nemanja, a neće da igraš ti više trke, ej! Lele, kakve su zamke. Ale, neće više trke, jajce čigraš, jaja lobudova. Pop, prošao. Tata, ja ti misliš da si prošao? Ja mislim da sam prošao. Stefane, da ti jebem malo mamu tebi, ja? O, pokrene se, šesti sam. Evo ga ovaj Steffi Lager, on je prvi. Tačno sam znao da će ovo da se desi. Kad ne možeš auto da ispraviš, tačno sam znao da će ovo da se desi, pišam se sebi u usta. Koji si ti? Marš u pičku metru, koji sam zadnji? Koji si moj? Zadnji! Jesi 16? 17 sam. U, dobre. A šta znači 16? Ja sam 15. Ja, mamu, ti jebem! Ispred tebe sam je, pičko. Ja, majko, sad ću se stignem. Kuga za me stignem. Nema šanse, stari, ne stiže. Stari, mamu, ti jebem, starija! Ne stiže mene, evo, niko, će promašen bre, pičko, jedno. Evo ga, cilj, 14. Opet sam ispred Čaleta. Bio sam prvi, ja, drugi. Prvi sam, bio sam, jabao sam se pređe me ovaj Steffi Lager. Mene su mi bacali, udarali, meni su dali da me puštu da prođem! Djokica! Čekaj, si dobio DNF? Nisam! Daj da vi. Mudo labudovo! Daj, nema šanse da nisi dobio DNF. Evo, ovaj Steffi, ovaj što. Nije Steffi, kako sad ovaj? Avrame! Nemanja! Neće igrati druge više. Kako sam opet bio pisao Steffi da ušao prvi? Šta je bro? Steffi!
pa ne ljubite tata, pa ti će da me uništiš načisto. Nikako, to nemoj sebi da dozvoliš. Čale, dobit ćeš DNF. A brave, dobit ćeš ti. Evo smo, vreme je da se trkamo s naša pedarska kola. Oče, desi, kada ćemo ste spremni, pa ode. Kako ti budeš prvi da me jebe cao sveta? Kako ti budeš prvi, majko, mila, gledaj, svi ste ispred mene. Kako ste vi mene zobiš? Lele, šta je ovo sunce ti poljubim usta? Šta je ovo sunce ti poljubim usta? E, Lado nam kolane pipaju pod. Kako to? Letimo tako. Majke mi glavo, jebote, je, koliko smo tišli u vis. Šta je bravo, bre? Vožnja, sine, vožnja! Jebala me vožnja, sine, vožnja. Jesmo mi to promašili checkpoint, se meni čini. Se meni čini, nisam me promašio checkpoint. Više ne znam ni ja, brate, majke mi. Ove ja tube, više ne znam ni gde sam, ni da sam promašio nešto. Ja samo vozim, pa ako sam promašio da ga jebem. Ajde, momci! Da, ovo sranje, jao, vidi. Jo, šta je bre ovo bre, koji kurac ovo? Lele, mame, šta je ovo? Gledaj, umro sam, pičku materinu da se nosi sve. Au! Da li je moguće, ti što sam u vodu, pao sam u vodu, opet iz početka idem! E, a mi taj checkpoint nismo uzeli. Jo, iz početka! Jebote, život u pičku. Pa iz početka sam išao ja! Jebote, život u pičku. Ja više ne znam gdje treba da idem! Da misliš, ja znam. Stefane, kakve me trke, majku ti jebem! Sunce ti poljubim u pičku, uspas. Kako sam ja uspio da ga jebem? Ali idemo dalje. Bez stavlja. Ja ne znam gdje treba da idem! A ti si čovjek lud. A šta, a? Koji si ti? Koji sam zadnji? Kako ti može budeš zadnji kad sam ja zadnji? Smeješ se, pičko, je. Malo ti jebem, 16. sam. 16. evo stižem ti, ja sam 18. Op, prešao sam 17. Sad si sledeći ti. Ja ovo neću da dohvatim. A, imam ovaj turbo, dobro. Dobre. Ja ne znam ti treba, ti idem sada! Ovde, gore u tubu. I onda ideš u Amnoval Ride. Pa opet padam u istu rupu! Ne, moraš van da izađeš. Pek, ovako. Ma nema šanse, A, ne, ovo ti je spirala. Skačeš na ovu stranu, na ovu pravo. Pravo vam, pravo gor. Odavde zalet, da bi izašao skroz ovam. Pičku lepu materinu, šta je? Ispodirao sam, majke, mogu pičku nabijem! Evo ga, uspjeli smo, jebote. 10. sam. Brate, mili, ali je zajebana ova trika, lelele. A stavio sam 4 kruga. Pa šta evo sam, ispodiram! Stavio sam 4 kruga. Stefane! Šta je, brr? Pa ja ne mogu da prođem, ej! Pa, brate, mili, ti nisi normalan, ovo ti je najlakši deo te trke. Op, ispravi auto, brate, jedva sam ga ispravio. Ajde, Stefane, nema više vremena za gubljenje Stefke. Idemo, Stefi, ajmo sada. 1-0, to je to. Stefan Vuksavić! Jedan jedini, Stefan. Je me jebe neki, di idem sad! I sad tu levo na rampu, daj turbo, levo! Sad tu daj turbo, pravo samo vozi. A ne skroz na ćošku da voziš sad. Hvala Bogu. Dobio sam krunu! Ona je moja sudbina, ona me je se mi uzela. Ne, tu lepo krunu da staviš, gospodine, ne. Ej, ne vrti me, mamu! Gde su moje ljubavi? A zašto ovu krunu da vrtim? Zato što ta za pedere. Ibi mi ti mamu, pičku ja. Pa kaže sad ovako, spremam. Ako smeta tvome ocu, ako Stefan jede govna, ako kaže kako greši, jede govna, ljubite tata, ti mu reci dušo moja. Jede Stefan govna da ne Cita pogreši. Najlepši. Pa kaže, zašto plače tvoja majka, ko ne zna? Jedi govna, majmune. Ja bih zlatom sve da kupim, a se sreća ne prodaje. Jedi govna, Stefan. Ti si drva, pičko. Jedi govno.
Ajde bežu pičku materinu. Pozdravljamo vas ljudi, hvala što ste gledali. Ajde beži u kurac. A sada zakaj? Pom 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 pom.